devojčice, skupile ste se danas na jednoj prijateljskoj utakmici. Nije prva, je li tako? Sokoban i Knjaževac su i do sada igrali. Obično su hali, to je sali gimnazije, družimo i rekla bih da je ovo tek početak našeg druženja. Utakmica je trajala 4 seta, na sreću Knjaževca sva 4 u njihovu korist dobijena. Kako se kapiten Sokobanje osjeća po tom pitanju? Evo, prvo ćemo nju da pitamo. Pa ovako, s obzirom na to da zadnji set nisam videla, pošto sam morala da se spremim, mislim da su se sasvim dobro snašle ove naše devojčice. Kao prvo, ovo je njima, ja mislim, tek druga, treća utakmica dok se previknu, dok se uigraju, ali stvarno Knjaževac se snašao veoma dobro, stvarno mislim da su jako igrana ekipa i bilo bi mi drago da ponovno igramo sa njima. Baš lepo, stvarno lepo je čuti od protivnika tako nešto. A recite mi, tu su Emica, kapiten naše ekipe iz Knjaževca i Tina. Ovo je igrana utakmica sa devojčicama do 12 godina, moram to da naglasim, pošto je vrlo bitno. Kako se vi osjećate i čestitam na pobedi? Može prva Emica kao kapiten. Pa mislim da smo dosta dobro igrali, ali mislim naravno bolje. Zbog čega misliš da ste mogli bolje? Pa zato što svako može da više od sebe. Zašto možda na treninzima se čvršće radi, čvršće igra, organizovanije, jel tako? Tinče, kako se ti osjećaš? Pa dobro, ovako je mogu bolje, naravno. Protivnik je bio dobar, jel da? Gledali smo odbojku, mislim da je to u stvari i najbitnije, jel da? Sad mogu samo da kažem da se radujem našim sledećim susretima, pošto mislim da će ih tek biti. Družit ćemo se u Sokobanji, družit ćemo se u Knjaževcu, leto je tek pred nama, tako da ja jedno čekam. Hvala vama, hvala tebi kao kapitenu Sokobanje i hvala vama devojčice i vidimo se uskoro.